Pozdrav dragi ljudi, nadam se da ste dobro. Hvala vam puno što ste ovdje sa mnom u ovom videu. Ukoliko ste prvi put tu, ja sam Marlena i na ovom kanalu se bavim generalnim čitanjem tarot karata, između ostalog. I današnja tema glasi zašto se povukao. Odlučila sam se za ovu temu zato što smo u prethodnih par dana imali eklipsu koja je dosta uticala na promjene u ljubavnim životima ljudi. I ovo je generalno čitanje, dakle kao i sva ostala, kolektivno. Međutim, ukoliko imate pitanja lična, ukoliko imate neke nedoumice na ljubavnom aspektu ili u nekom drugom aspektu, možete mi se javiti na mail koji ću staviti u opisu ili preko mog Instagram profila Marlena_tarot. Dakle, kao što verovatno već i znate, imamo špil, ovo je novi špil. Rider Waite je također, kao i prethodne koje sam koristila kao osnovu, samo što je na engleskom i eto, odlučila sam da unesem neku novu energiju i da počnemo sa ovim špilom. Također imam 2 kristala i sad ću da promešam karte, da ih podelim u 2 grupe, da stavim kristale i onda ćete vi intuitivno da izaberete grupu koja sa vama više rezonuje. Naravno, kao što uvijek spomenem, s obzirom da je ovo generalno čitanje, može da se desi da rezonujete malo sa jednom, malo sa drugom grupom, sa jednom više, sa drugom manje, ali u svakom slučaju, kao što sam rekla, lična čitanja su uvijek opcija za nekoga ko želi baš specifično na njegovu situaciju da se fokusiram i da vam dam odgovore na neke nedoumice. Hajde da počnemo onda sa čitanjem. Dakle, evo ga špil i sada ćemo da promešamo karte, da vidimo zašto se povukao. Zašto se ova osoba povukla iz vašeg života? Zašto je došlo do neke negativne promjene u posljednje vrijeme? Šta je to što se desilo? Šta je to što slijedi? Hajde da vidimo zašto se povukao. Ja govorim ovdje u muškom rodu zato što većina su žene, ali u svakom slučaju možete prebaciti u koji god pol sa vama rezonuje. Ajde da vidimo. Izvlačim sada karte za prvu grupu. Evo ih. Ovo je prva grupa. Druga grupa. Ostavljamo ovaj špil sada sa strane. I ajde da vidimo koji će kristal ići u koju grupu. Ovdje imam 2 nova kristala, jako su slatki. Imamo ovaj. Izgledaju kao bombone. Ovo je kristal za prvu grupu. A ovo je kristal za drugu grupu. Ovaj zeleni. Evo ovako, dakle. Vi izaberite koja od ove 2 grupe vas više privlači. Ako na prvu, nemojte razmišljati previše. Samo odaberite jednu od ove 2 grupe i onda ćemo da nastavimo sa čitanjem. Ostavit ću još sekund, 2 da porazmislite i onda ću da sklonim drugu grupu i počinjemo sa čitanjem prve grupe. Eto, nadam se da ste izabrali i hajde da počnemo onda sa prvom grupom. Ovo ostavljamo za kasnije. Znači za one koji su izabrali prvu grupu i ovaj preslatki kamenčić, da vidimo šta karte kažu za vas. Zašto se povukao? Evo ovako da vidite prvo vi. Jako zanimljivo. Znači imamo 2 mačeva. Imamo kartu ljubavnika i imamo 4 štapa. Sada ćemo da izvučemo i ostale karte, iako mi je već dosta jasno ovdje, ali izvući ćemo karte i iz drugog špila kako bi nam pojasnili ovu
situaciju. Evo, prvo ćemo da vučemo, znači, iz ovog numeričkog špila. Samo sekund. Evo ga. Hajde da vidimo za prvu grupu pojašnjenje zašto se povukao. Šta se to desilo? Da navede ovu osobu da se povuče iz odnosa sa prvom grupom. Wow, jako rezonuje, pogledajte ovo. Sad ću vam objasniti i zašto. Ali, jel vidite sličnost? Ljubavnici. Ovdje imamo refleksiju od kamere, ali pogledajte ovo. Fenomenalno. I sad ćemo da izvučemo sudbinsku kartu. Da vidimo šta je to uticalo da se osoba povuče. Dobro. I ove karte, ovo su magične zlatne karte koje vam prvi put predstavljam sada i hoću da vas pitam da li vam se sviđaju i da li možda želite u narednim čitanjima da njih koristim kao bazu, znači da njih koristim za biranje grupa. Javite mi u komentarima da li vam se sviđaju i da li mislite da treba sljedeći video da bude sa njima kao bazom. Hajde da vidimo još jednu kartu. Ova magična karta će nam isto dosta pomoći. Jasno. Sve je jasno. Hajde onda da počnemo prva grupa. Evo ovako, dragi ljudi. Ono što sam vam već pokazala i što vidim je ovo, znači ljubavnici i ljubavnici. Vidim da je ova veza, ovaj odnos bio pun strasti. Znači, definitivno toga nije manjkalo u vašem odnosu. Ukoliko pitate za nekoga gde je odnos bio platonski, gde još nije prešao u pravu vezu, isto može da znači da je vaš odnos bio dosta baziran na toj nekoj fizičkoj privlačnosti, na požudi, na strasti i da je to ono što je vas inicijalno privuklo ka ovoj osobi ili možda tu osobu inicijalno privuklo ka vama. Znači, to je onako evidentno. Ja vidim da je ovo odnos koji je vama pričinjavao puno zabave. Znači, vi ste onako se zabavljali u pravom smislu te reči. Sad kažem, da li je to bio odnos, znači baš veza, ozbiljna veza, šema ili slično, ili je bio put ka vezi koja se nije ostvarila zato što se ta osoba povukla, ali u svakom slučaju vi ste se zabavili. Znači, i toj osobi bilo zabavno sa vama i vama je bilo zabavno. Znači, onako imali ste, možda ste se također i upoznali na nekoj zabavi, u nekom izlasku, preko nekih prijatelja. Znači, iz neke pozitivne atmosfere, nekog druženja, vi ste se tu upoznali. Iz toga je, znači, se rasplamsala vrlo brzo strast. To može, znači, da znači neko dopisivanje koje je jako brzo i konstantno trajalo. Može da bude odmah ulazak u neku šemu ili odmah ulazak u ljubavnu vezu. Kako više rezonuje sa vama. Ali u svakom slučaju desilo se brzo, desilo se onako kao plamen i baš je onako dosta donelo nekog uzbuđenja u vaš život. Znači, vaš život je zbog ove osobe dosta onako bio zanimljiv. Kao da ste gledali svoj život kao neku špansku seriju otprilike. Znači, baš ste bili onako kao, wow, ne mogu da verujem da se ovo meni dešava. Sad, šta je dovelo do toga da se ova osoba povuče i da možda se promeni? Ovdje vidimo, pogledajte koliko rezonuje. Znači, ja se uvek iznenadim iznova koliko rezonuje u karte. Znači, prvo smo dobili ove dve karte koje ukazuju na strast, uzbuđenje, ljubavnike. Onda dobijemo ove dve karte koje su, pogledajte, znači i sami vidite. Ovdje je osoba, znači,
ne vidi rješenje, znači ima kao dve mogućnosti. A pogledajte ovdje. Isto, refleksija, znači presipanje iz jednog u drugo, znači otprilike isto izgleda kad se okrene ovako i ovako. Šta je to? Neko dvoumljenje, neke dve opcije. Ja smatram da je vaša osoba, nažalost, možda imala neku drugu opciju, neku drugu osobu. Možda je sve vreme tog zabavljanja sa vama imala nešto neraščišćeno sa nekim ili je u periodu nakon što je upoznala vas, upoznala je nekog drugog. To je jedna opcija. Druga opcija je da ta osoba vaga. Između toga da li želi da to pređe na neki viši nivo ili da bude sama. Ali ta osoba je definitivno u dvoumljenju. To može biti između vas i neke druge osobe, može biti između vas, odnosa sa vama i samačkog života. Znači, osoba je u baš onako nekoj konstantnoj borbi i nije je lako. Znači, možda je vama delovalo kao da je on otišao tako lako iz vašeg života. Možda se to desilo i vrlo brzo, znači onako neočekivano, da ništa nije ukazivalo na to da će se to desiti. Vrlo je moguće. Ali toj osobi nije lako. Znači, toj osobi uopšte nije lako. On kao da meri nešto, kao da razmišlja šta dobijem s ovim, šta gubim s ovim, da li idem na ovu stranu, da li idem na onu stranu. Znači, toj osobi, iako se čini da je lako, uopšte nije, verujte. E sad, ova karta udovac, znači ne mora bukvalno da znači udovac, nego može da znači tu mi naginje kao ovoj karti što sam rekla, je da je možda neko izabrao samoću umjesto da bude sa vama. Znači, jedna opcija je da je izabrao drugu osobu, ali ono što mi možda i čak i više rezonuje ovdje je da je izabrao samoću umjesto da bude s vama. I to može da bude nekada dosta bolno, ja to shvatam, ali uopšte ne znači da je to kraj. Znači, ovdje ono što skupljamo ovu energiju je da je to dosta trenutna situacija i da uopšte nema toliko uticaja. To jest, niste vi toliko bili uticaj za to, vi ste možda onako dali sve od sebe i ta osoba to vidi. Znači, ta osoba uopšte nema neko negativno mišljenje prema vama, nego jednostavno možda u ovom periodu nije spremna za to. Možda se osjećala pomalo i uplašeno od strane svojih emocija. Možda je na neki način, ja se izvinjavam, možda je na neki način i uplašilo to uzbuđenje, sve to što se desilo tako brzo. Znači, možda je ta osoba ipak odlučila da na neki način se odvoji od ljubavnih odnosa u ovom momentu. Znači, nema veze sa vama. Znači, niste vi ništa pogrešili, nemojte da razmišljate da li je trebalo da uradimo ovo, da li je trebalo da uradimo ono. Ne. Znači, vama je bilo zabavno sa tom osobom. I njemu je bilo zabavno sa vama. Znači, vi ste imali strast, uzbuđenje i lepo ste se provodili zajedno. I nemojte da se kajete zbog toga. I nemojte previše da razmišljate šta bi bilo kad bi bilo i nemojte da razmišljate zašto se povukao. On se povukao iz razloga koji, znači, taj razlog povlačenja je ono što je nužno sada. E sad, samo pitanje za vas. Da li vi želite da budete sa nekim ko se možda dvoumio između vas i nekog drugog? Da li vi želite da budete kasnije sa nekim ko se dvoumio između vas i samačkog života? Ja savjetujem da treba polako da pustite, znači dosta vremena je potrebno, možda i vi da izvagate šta je to zapravo što ste vi želili od te osobe. Možda se vama činilo da vi želite tu osobu, možda ste se vi nekako vezali za tu osobu zbog svog tog uzbuđenja i lepe energije koja se desila, a možda i vi zapravo znate da to nije osoba za vas. Onako u dubini. Znači, vi isto treba da reflektujete to, da razmislite o tome. Da li ja zapravo mislim da je ova osoba za mene? Da li ja zapravo želim da se on vrati u ono kako je bilo pre, zato što ja želim da to opet bude tako, ili ja samo želim da on mene želi? Znači, to su neke stvari koje vi treba da pitate sebe. Znači, da li vi želite da on vas želi, ako me razumete, ili vi zapravo želite tu osobu? To je
To je jako dobro pitanje koje vi treba da postavite sebi. Tako da, mislim da je poruka bila prilično jasna za grupu broj 1. Idemo sada, ostavljamo ovo sa strane, da vidimo šta karte kažu za grupu broj 2. Evo ga. Grupa broj 2, ovaj preslatki kamenčić, zeleni, da vidimo šta karte kažu za vas. Ovo je neverovatno. Izašle su 3 karte velike arkane. Šta to znači? Velika arkana uglavnom prikazuje neke sudbinske događaje, neke arhetipove i prikazuje znači nešto što je dugoročno, nešto što je onako utemeljeno, što nije znači trenutno, nego je onako malo više, onako da kažem, stalnije su te neke situacije. E sad, da vidimo šta ovdje imamo. Imamo svet ili ti univerzum, sunce i pravdu. Hajde da vidimo karte koje mogu da nam pomognu da pročitamo šta se ovdje desilo za drugu grupu. Dakle, da vidimo šta se desilo sa osobom za drugu grupu, zašto se povukao, šta se to dogodilo i šta može da se dogodi, smjernice za drugu grupu. Aha, vidimo ovdje sovu. Dobro. Hajde da izvučemo sudbinsku kartu za drugu grupu da vidimo šta je to što se desilo, zašto se osoba povukla. Nesreća. Dobro. Nemojte se plašiti, sačekajte, imamo dosta pozitivnih karata. I ovo sam spomenula u prvoj grupi, ali možda neko nije gledao prvu grupu, nego gleda samo drugu. Ovo su magične zlatne karte koje prvi put sada prikazujem u svojim videima. I recite mi u komentaru, znači da li želite da sljedeći video bude baziran na ovim kartama, odnosno da birate špil između 2 špila sa ovim kartama. Sada ćete vidjeti i kako izgledaju. I javite mi u komentarima da li vam se sviđaju i da li želite da ih vidite u buduće, pošto je ovo prvi put da ih koristimo. Hajde da vidimo šta one kažu za grupu broj 2. Hajde da nam razjasne malo situaciju zašto se povukla osoba. Šta se to dogodilo i šta može da se dogodi. Koje su smjernice i koje su savjeti za grupu broj 2. Wow. Ovo je već 4. karta velike arkane koja je izašla za grupu broj 2. Evo ovako. Grupa broj 2. Hajde da počnemo. Ove 3 karte smo rekli da su sve velike arkane. Ono što se desilo jeste da je ova osoba na neki način apsolutno i dalje zaokupljena vama. Znači, ovdje nema sumnje da ova osoba misli o vama i da je ovo povlačenje nešto što je kratkoročno. Zašto? Zato što su ove karte dugoročne. Dakle, ovdje ja vidim da vama predstoji budućnost zajedno. Da ovo što je, znači, prekid sada je veoma kratkoročan. To je samo neka, da kažem, mala prepreka, nešto što neće biti kraj vašeg odnosa. Ne kažem da znači da ćete biti zajedno, ne možemo to znati, ali da će se taj odnos nastaviti, možda tamo gdje je bio, definitivno da. Ili bolji. Ja ovdje vidim da će ovdje odnos biti bolji nego što je bio. Ovoj osobi, vidite, pravda. Ova osoba je vama nešto zamerila što vi možda niste svesni. Znači, sada razmislite šta je to nešto što ste možda i svesni da ste uradili loše ili možda niste svesni da ste uradili loše, a da se ta osoba osjeća povređeno. Znači, ova osoba
razlog njenog povlačenja jeste neka povređenost, neka možda, vidite, da kažem, nepravda. Možda se ta osoba osjećala kao da ona daje više. Iako to nije slučaj, iako vi možda u potpunosti ne mislite da je tako. Ali to je viđenje ove osobe. Ova osoba smatra da je vama dala više. Ova osoba smatra da je vama dala svet, da se vama otvorila više nego vi njoj. I ova osoba možda se iz tog razloga povukla, smatrajući da nije dobila od vas ono što je dala. Ali pazite, vi možda uopšte to ne očekujete. Znači, vi ste možda potpuno onako nesvesni bili da se ta osoba tako osjeća. Zašto? Zato što ta osoba možda nije neko ko će iskreno da iskaže te emocije. I nije to ni lako reći. Nije lako iskomunicirati te neke stvari, taj neki osjećaj povređenosti koje je ta vaša osoba imala. Ukoliko je mlad odnos, ta osoba možda nije razvila dovoljno emocije na početku, nego je više malo razmišljala egom. U fazonu, ja ovdje ne vidim sada da će tu biti nešto dobro za mene, ja sam puno dao, možda nisam dobio, možda me povredilo neka situacija. Vi se, niste osjetili, da kažem, možda dovoljno, da se niste pokajali zbog toga, jednostavno možda mu niste dali tu neku emociju koju on tražio, tu ste neku pažnju ili taj neki, da kažem, standard koji on očekivao i on je rekao, sad ću da se posvetim sebi. Ukoliko je dugoročni odnos, odnosno ako je duži odnos, ako je već bio veza ili brak, a prekinut je, odnosno ta osoba se povukla, vrlo slično. Znači, ta osoba je možda, evo zašto nesreća, osjetila kao da vi ga na neki način sputavate. Sad, nemojte da me pogrešno razumete, to ja verujem da uopšte nije istina, ali da jednostavno došlo do te neke do disbalansa u komunikaciji gdje ta osoba se povredila iz nekog razloga vama poznatog ili nepoznatog. Sad treba da razmislite šta je to što ste vi možda uradili da je vašu osobu povredila. Ova osoba je, znači, veoma onako stavljena u neku poziciju da odlučuje, znači da donese tu odluku koju je možda, znači, i doneo, to povlačenje, jel? Ali to on i dalje razmišlja da li to tako treba. Znači, on i dalje vas drži u mislima i, evo vidite ovdje, on čak, može se reći da možda i ne spava zbog vas. Znači, da stvarno mu to nije lako. Znači, njemu uopšte to nije lako. Kažem, možda se pravi da jeste zbog tog nekog ega, ali mu definitivno nije lako, razmišlja o vama, planira kako da se vrati i možda očekuje od vas prvi korak. Ovdje za grupu broj 2. Ono što bih ja savjetovala jeste da ako razmišljate da li da učinite prvi korak, učinite ga. Ali pristupite toj situaciji na pozitivan način. Razmislite šta je to moglo da utiče sa vaše strane da se osoba povuče, zašto je moguće da se iz nekog razloga osjetio povređeno, zašto se možda osjeti da nije dobio dovoljno. Razmislite o tome i na veoma pozitivan, lagan, opušten način pristupiti toj situaciji. Nemojte da budete, sad moramo pričamo o nečemu, onako nešto dramatično, nešto ozbiljno, nego pokušajte nekako na to malo neki dečji način da to uradite. Možda neke vaše lepe stvari, neke, da kažem, šale koje ste vi imali, neke fore ili nešto što njemu bilo simpatično kod vas, da to iskoristite. Možda neki poklončić, neki znak pažnje, znači nešto što bi ta osoba osjetila da ponovo, da vi njoj dajete ono što je osjećala da joj ne dajete. Znači da joj date tu neku pažnju, tu neku ljubav, tu onako neku lepu pozitivnu energiju. Jako je bitno. Također, ono što je bitno ovdje da vi uradite jeste da pokažete da se kajete zbog toga. Ne vi da se kajete, znači nemojte vi sebe da stavljate sada u ulogu da ste vi sad nešto krivi. Ne, znači vrlo bitno da ne radite to. Nego bitno je da ostavite taj prvi kontakt i da na lep način kažete da ste spremni da rešite probleme, da ste spremni da čujete tu osobu i da ste spremni da ako i ona ima neki negativan feedback, da ste spremni da ga čujete bez osuđivanja. Nemojte to da dozvolite da vam ego proradi. Ako želite da vratite ovu osobu, ako želite da bude kao što je bilo ranije,
bitno je da ostavite ego po strani. Bitno je da gledate racionalno, onako da sebe predstavite kao, ne kao pametni popušta, ali otprilike tako nešto. Znači da jednostavno budete onako opušteni, da kažete vidi, ja sam spreman, to je spremna da porazgovaramo zašto se to desilo, da mi objasniš šta sam to možda ja uradila, a da nisam bila svesna, želim to da ispravim, želim da sve bude kao ranije i bolje i vidim svoju ulogu u potencijalno tvojoj odluci. Znači, isključite ego, znajte da osoba razmišlja o vama i ne dozvolite da osoba iz bilo kog razloga misli da je život bolji bez vas. Znači, jer to nije istina i to ta osoba zna, ali povređena je iz nekog razloga i možda to sad trenutno misli. Ali na vama je korak da vi učinite sada da se ta osoba predomisli tako što ćete dati puno ljubavi, puno srećne dečije energije. Ovdje čak može biti vezano nešto za dete. Znači, ako je došlo do povlačenja u braku gdje postoje deca, možda bi tim fokusom na decu, naravno ne manipulacijom nikakvom, već tim nekim lijepim zajedničkim trenucima, na konto toga da se ta osoba vrati. Ukoliko je znači bio samo platonski odnos, odnosno znači nije došlo do nekog ozbiljnijeg odnosa, ozbiljnije veze, onda je tu zapravo još lakše da se vi onako pojavite kao neka osoba koja želi da pruža. Možda se ova osoba, kao što sam spomenula, osjetila kao da više daje. Vi ste tu sada ona osoba koja treba da kaže da je spremna da daje, da je spremna da mijenja neke stvari, da želi, da voli, a ne samo da bude voljena i da ukaže na te sve neke stvari kako može da doprinese da toj osobi život bude bolji. Kako da, znači, ovdje je sada na vama da vi pokažete kako vi možete toj osobi da pomognete i da ga nasmejete, da mu ulepšate život, jednostavno da mu vratite tu kontrolu koju on možda osjetio da je izgubio u tom odnosu sa vama. Znači, njemu je stalo. Iako možda deluje kao da nije. Eto, to je neki savjet za drugu grupu. Ja se nadam da je ovo rezonovalo sa vama. Karte su bile zaista veoma onako povezane jedne sa drugima. Samo da pomenem još za drugu grupu. Znači, ukoliko rešite to, potencijal za dugoročno blagostanje je veliki. Znači, ukoliko uspete ovo da rešite, da ga vratite na ono što je bilo i da poboljšate to, vas čeka vrlo brzo prelazak na viši nivo. Znači, ako je to bila veza, može da preraste u brak, ako je bilo samo neka šema, dopisivanje, može da preraste u vezu i slično. Eto, nadam se da ovo rezonovalo, nadam se da vam se sviđa ovaj moj špil i kao što sam spomenula, ove zlatne karte. I pišite mi u komentarima šta mislite, da li je rezonovalo i nadam se da vam je služilo. Vidimo se u sljedećem videu i puno pozdrava za vas.